proteklim godinama uložile puno za grad. Mi smo dobili pre svega priliku da imamo pri kraju završetak, znači radova na koridoru 10. To je nešto prvi put što smo dobili od tih kapitalnih investicija još iz vremena Berlinskog kongresa. Vrednost tog projekta ne moram da pominjam, znači radi se o ogromnim iznosima. Mi smo takođe u saradnji sa Vladom Republike Srbije napravili most na drugom ringu. Vrednost tih radova je 122 miliona dinara, od toga je 68 miliona dinara učešće opštine Pirota, 54 miliona učešće Vlade Srbije. Napravili smo zatvoreni gradski bazen, gde je finansirano pola-pola, vrednost investicije 4 miliona evra, od kojih su 2 miliona za evra dao grad Pirot, a 2 miliona evra je iz budžeta Vlade Srbije. Takođe smo imali ulaganja u osnovne škole i u srednje škole, koje ćemo tek imati. Vrednost tih investicija, recimo, kroz kancelarije za upravljanje javnim radovima, u školi Svetih Sava 1.500.000 evra, u 8. septembar smo imali investiciju 65 miliona dinara, u školi Mladost 32 miliona dinara, imamo u planu sređivanje gimnazije upravo u narednom periodu, gde će vrednost te investicije biti otprilike 1 milion evra. Takođe smo uredili sredstvima Ministarstva privrede od 35 miliona dinara osnovnu školu Duško Radović, to je škole, dvorište te škole. Napravili smo grubo probijanje buduće trase autoputa od Jabučkog ravništa i Mirkovaca, dužina je 17 km, vrednost je 50 miliona dinara. Uredili smo u saradnji sa Vladom Srbije parkovske površine kod parka Kale, vrednost investicije 37 miliona dinara iz republičkog budžeta. Iz republičkog budžeta takođe je potpomognuti Tigar Tajer sa 30 miliona evra. Ministarstvo saobraćaja odobrilo 144 miliona za izgradnju logističkog centra pri slobodnoj zoni Pirot. Takođe, se 10 miliona finansira iz budžeta Republike, 7 miliona iz gradskog budžeta za uređenje i rekonstrukciju dečijeg vrtića Prvomajski cvet. Kroz programe mera aktivne politike zapošljavanja nacionalne službe za zapošljavanje, u proteklom periodu od 2012. godine do 2018. godine, preko NSZ data je podrška za 2292 lica u vrednosti od 328 miliona dinara. Ovo su samo neki od podataka. Vi ćete dobiti brošuru i vidjeti kompletno ove podatke. Radi se otprilike o tome da je u grad Pirot iz republičkog budžeta uloženo blizu 37 miliona evra, što je otprilike dva godišnja budžeta grada.